Nisam razumela pitanje. Da li znaš gde i kako, se nosi bunda, ne kao bademantira, ti si neka kao vlogerka. Kako ne pamćite pitanje? Ja ću da nosim bundu, ako treba, u WC kad budem išla. Gde god ja budem htjelima da je nosim, to apsolutno ima veze s tim, s modom, gde ćeš da nosiš bundu i da li si, Bože, kako kupo pitanje. To je Ognja napisao. Tako da, ne znam. Nisam razumela pitanje. Da li znaš gde i kako se nosi bunda, ne kao bademantira, ti si neka kao vlogerka. Kako ne pamćite pitanje? Ja ću da nosim bundu, ako treba, u WC kad budem išla. Gde god ja budem htjelima da je nosim, to apsolutno ima veze s tim, s modom, gde ćeš da nosiš bundu i da li si, Bože, kako kupo pitanje. To je Ognja napisao. Tako da, ne znam. Da nosim bundu, ako treba, u WC kad budem išla. Gde god ja budem htjelima da je nosim, to apsolutno ima veze s tim, s modom, gde ćeš da nosiš bundu i da li si, Bože.